Zeleni pauk je od 2004. godine u nadležnosti parking servisa i od tada, prilikom svakog odnošenja nepropisno parkiranog vozila u Novom Sadu, deo sredstava od neplaćene kazne fakturiše se gradskom zelenilu na ime oštećene zelene površine. U zelenilu kažu da je i ova stavka predmet istrage koja se vodi u vezi sa nenamenskim trošenjem budžetskih sredstava u tom preduzeću, jer ne postoji finansijski izveštaj u koje svrhe je taj novac utrošen. U zelenilu kažu da je reč o višemilionskim iznosima na godišnjem nivou. Samo tokom prošle godine parking servis im je za tu namenu uplatio 3 miliona dinara. Problem je u tome što se ne zna gde su te pare utrošene. Samo se zna za deo ulice Sonje Marinković koja je rekonstruisana pre nekih godinu dve dana. Ostalo zaista ne zna gde je završeno. Niko od nas iz gradskog zelenila ne tvrdi da su te pare ukradene. To će pokazati istraga koja je pokrenuta. Novac se gradskom zelenilu uplaćuje na ime oštećenih zelenih površina, ali povratna informacija gde je taj novac utrošen ne postoji. Od sada pa u buduće, ono što je i red kada je u pitanju posebno gradsko preduzeće, zato što smo ipak javno preduzeće koje se finansira sredstvima poreskih obveznika najviše, mi ćemo to raditi veoma transparentno. U zelenilu kažu da će u buduće parking servisu i upravi za komunalne delatnosti uredno svakog meseca slati izveštaje gde su utrošili novac od naplaćenih kazni za nepropisno parkirana vozila. Oni predlažu da se deo sredstava za početak iskoristi za rekonstrukciju zelenih mikropovršina u gradu, jer ih, nažalost, ima u izobilju.